Stefan. Stefan. Tvrtko. Aha. Provali tvrtko je ovo uba. Kotro Manić. Jo. Kotro Manić. 1328 minuta. Ja. Afi. Tvrtko je ovo uba. Jes bio veliki, ali vidi mene malo. Evo nas ljudi ovdje na piramidama u Visokom. Stvarno jednom divnom mjestu. Sad trenutno se nalazimo u magičnoj šumi. Idemo da posjetimo vam ovu kraljicu Iliriju, jel? Vidimo. Ovo je to onim filmovima, vjerujte, kad se skupljaju, jel de? Da, da, da. Da, da imaju li filmov. Сын князя Владимира. Я. Дальца. Илири. Мудра, као змея, храбра, као лав, лепа, као вила. Ты что, мне глядал? Ну, смотря с какого ракуса посмотришь, так она и смотрит на тебя. А ты же слыкался? Нет, не мой не слыкался на него. Красивая была. Что... Stečcima slika, tako kad treba prava se žena uslikat ne može. Kako je grada Jajca u tom mjestu živjela i irska kraljica, je uta i rezidencije gdje obavljala kraljice, obaveze gdje je omarala, pripovijedanje. I šta vam dole malo vidjeti ovo, dole? 231. god do naše ere. Водичка. Холодный? Надо, можно спи. Его вот я нашла из гостя. Я сгавизжала там на документарными эмиссиями. Он тебе лучше читал свет. И он ее открыл выпить. Начитанный ее, все знает. Вот это вот он, да? Правильно? Семир. Семир. Босния. Египет. С Москвы Россия. Это они вот эти археологи, которые... А я светский археолог. Угу. Сербия. Россия. Очень интересно. Это же все же надо знать, как, где. Вообще, да, скажи? Это же все же надо знать, под каким углом же надо почистить, под каким углом это вот. Да. Очень лепо сделали. Здесь, наверное, пойдут концерты, да? Тихо, лепо.
Evo nas ljudi. U Visoku. Nakon duže šetnje stali smo da malo odmorimo. Popijemo piće i možemo da nastavimo dalje. Ovaj park prirode meni se jako dopao. Iz razloga što sve ima. Za djeće imaješ? Sve. Za igrone, za djecu, za velike, starije, male, bilo šta. Viš tam on daže napisano što najljepši park u Evropi. No. Vapše. Eto, čuli ste, znači, ko mi kaže da Jana ne zna pričati bosanski, ona čak zna i čitat bosanski. Tako da, ljudi moji, bilo je baš lijepo. Meni je jedno lijepo iskustvo gdje god da odim. Pogotovo sad sa porodicom, kad dođeš sa ženama, onda je to nešto drugo. Kako tebi, Jana, ovdje? Большой. Velko. Lijepi. Sve do ove Bosne. Ozdol gledaš, nema ništa. Kad uđeš, tu ima sve. Da, da, da. I tak zelene. Što mi nravится, što sada sve zelene. Ja. I ono prema... Slast. Jeste je po nema. Lesna. Pralječe, leta. Oj, kak ono. Sada se što je prana žešte. Sve. Ljudi raru. Eno telefon. Znači, ljudi moji, imate veliki pozdrav iz Visokog što se tiče Elmedna, Fatime, Jane. Oto da, давайте сейчас туда сходим, я там смотрю, там какой-то такой как грибочек и вода капает с него. Ne znam ja šta ti govoriš, ali to ti ćemo. Aha, ono, fontana. Aha, fontančik, vidiš kako je? Hajde, vidit ćemo, možda i odejmo. Ja ne mogu še odat leđa, ne boli, bo ovo veliko. Nikada obiđu. Hadit nada, boljšo. Bolje da sam s motorom došao, obiđeš sve za 3 minute i hajde. Bistro tak pofotografiroval i I bili na piramidu. Da. Lijepo, baš lijepo. Yes. Kako tebi Fatima nakon ovog eto, malo dužeg odmora kod kući? Malo dužeg odmora nisam mogla zbog Ramazana, mislim... Oj, bila je zima. Ja, bila je hladno i sve. Ali ovo je stvarno nešto prelijepo. Svaki grad, kada sam vidjeti rekla gostima iz Visoko koji su bili, veliki pozdrav za njih ovim putem. Svaki grad ima nešto svoje da se vidi i posebno na drugi način. I stvarno gdje god odeš imaš nešto novo da vidiš i bude prelijepo su iskustvo jedno koje i nezaboravno stvarno. Ja. Ništa, to je to, ljudi, vidimo se u nastavku. Mi ćemo sada uživamo malo bez vas i to. Stani, kako je Bajram proveo? Boga mi lijepo, u krugu, porodici. Baš je ono, nisam dugo tako Bajram dočekao. Sve sam ono bio na terenima, sve bio bez porodice, bez djece, a ovaj Bajram je baš bio ono što i treba da bude. Tu sam bio s onima koje volim i koji mene vole. Obišli smo malo familiju, prijatelje. Eto. A onaj mi ovo reci, svima je znači, to na TikToku se dijeli, na Instagramu, ko ludo, viralan je onaj tvoj video kako nosiš onaj mašinu na leđima. Mogu, nije teško puno. Kako ono onako može? Mogu, vidi, navikao sam teretlik. Znači, kažu da si strogman, mali čovjek, jako beton. Od svoje 16. 17. godine sam u šumama radio, drva, plavio, baro. Znači, to je priroda, nije znači, ono... Znači, ono, sve priroda, nema u mene nikakve hemije, nema ništa. Znači, da. Kad mogu, hoću i to je to. Ali ono je fantastično. Reci mi, evo onaj, mnogi... Pišu, mislim še, to je smiješno. Kažu, ne postoji Anna, čerka. Kako ti, šta ti na te bolesne umove mišeće? Šta to za mene bolesni ljudi, ba. To su bolesni ljudi, onaj, mi svaki dan čujemo sa Jannom čerkom. Ona je nas jučer izvala, čestitala nam Bajram.
i ona jedva čeka da dođe, ali takva je situacija kakva je sad, pošto ima i malo, treba odraditi taj otkazni rok, ne može da dođe ona kad ona... Kaže, on, to je on izmislio to, ja. Kad nema ništa kao... Onaj, to će biti svima surprise, kad ona dođe, to će biti svima iznenađenje, evo, došla je, eto vam je Suzana i tako. Ja, reci mi onaj, ono što je dobro, smirili su ovi youtuber, više niko ne, valjda si im svima začepio usta, nema više tu, nemaju... Ja ne dam na sebe. Na sebe ne dam, na moju porodicu ne dam, na ljude koje radim s njima ne dam ni na njih. Znači mi smo tu ko jedna porodica, jedna ekipa i normalno kogod stane na žulj da će biti sklonit, sklonut od tada. Ono, ne dam sebe ni za kog i to je. Ja ne diram nikog, ne želim da mene nekog. Evo ove bosanske ove piramide, vidiš, ovo je znači u svijetu sad postalo poznat. Ja vidio sam. Pratio sam, bio sam jednom ovdje, ali davno je bilo. Nekako... Kad nije ovako bilo volko izgrađeno, je volko sad... Nekako pošli kopkati, tako. Da. Nije ovako bilo. Jesi vidio da autobusi toliko svijeta sada dolazi? Pa svi, sa svih strana svijeta da dođu. Da, da. Saška, kada on ustani ovdje? Aj. Uči, uči. Ona znači sultan je došao. Došao malo ovdje visoku na piramidu. A Fatima želi da vidi faraona. Sunčice. A ja faraonku. Faraonku, da, da. A šta ti, Arnele? Ja ću gledat svoj on. Viš, Arnele, miješaš ovo žuto i strepo. Ispalo, ispalo. A je, šatvo, pusti se, Arnele, ti i folova. Ču ispalo. E, vidi ove ljepote, a? E, vidi ti ovo, vidi onda ni jonsko-dorski stilova. Jesu učio ti u školu, Arnel, šta je jonsko-dorski onaj stup? Slab. Nije mi nešto s Rimljanima, mi nije on... Nije bio na... A vidi, Ana, ko turista, pa prava tu, baš Ukrajinka, prava, turisto, jest da si sad ti Bosanka, nema više, nema više zezanci, jel' tako, Fat? Normalno. Reci mi kakav si tifa, je zadovoljna kako je Bajram prošao? Jesam, hvala Bogu. Samo soka navukla, kod da će vas to biti? Ja ne znam što je ono umjesto vode je sok od njih. Dolazi familija. Ja. Bili s nami će jedni baš iz onaj visoko ljudi. Ja. Veliki pozdrav za vas. Ja nisam najpriča, evo, dođu vamo, Riki, vidi, Riki je zaljubljen, ovaj kamerman zaljubljen, onda on odluta, on snima ptice. Pusti se ptica, Riki, daj mi. Šta je, ko je bio na Bajramu? Nedavno iz Minhena, pa su onda dolazili iz Jajca, pa su onda dolazili iz Avidovića. Evo sad mi mama piše da dođe sa ženom i dvije svastike. Svastike? Pa nek ostaje i svastku jednu, evo, šta? Evo imam naručeno, u petak naručeni ljudi iz Austrije da dođu. Bravo, da to ćemo, to su, vidiš, to su te sve stvari koje... Sam izvesakog bio jedan mamak. Ja nisam, eto, bio, odšao sam malo u šeto, hodio i nisam bio. Posjedili su u kući sa njima djema. Ja nisam bio. Dolaze ljudi, stvarno. To je jako bitno. Reci mi onaj, šta je kvadovi motor, šta je tu sad, dakle, on zovu da kupi? Pozovu, ali sad mi žao proda. Pa ja sad kad dođu ti malo u šumu. Ne mogu proda, žao mi ga jer on ide uz Azidjara. Ne, ja. Mene Jarnela iznese na planinu koju hodaš 2,5 sata, iznese na za 18 minuta. Ja. Sad kad biješ auto, pored toga... Biće i auto ubrzo. Biće ubrzo, pa ja. Onaj, reci mi, kako se zove Jano, čerka, evo vidio, sad sam pričao se, ali mednom o tome lažu da postoji. Ona kako je, jel dobro gore, jel se čuva ovdje, kako je stanje gore sad? Bambjat. Zeznuto, a. A šta je ovo nešto na ljubičastu od sam ja? Hoće nešto, hajde reko izvodi šta hoćeš, uglavnom lijepo li stoji. Vidiš ti, joj, moderna je, jesi, a ona pramenove, ona je mečla, pramenove nema tu za zaznuto. Da, hoću da budem na televiziji. Jes, pa vidi Fatimu. Evo, reci mi čovjeka koji nije čuo za Fatimu. Nađi mi Balkanca koji nije. Nema ga, Boga. Nema, stvarno. I reci mi onaj, sad se ušim, ono, kreću još malo, pa jagode, gljive, jel tu ima gore? Biće, ima. Gljive, brovnice. Ima gore planinu gdje su te brovnice, ljudi dolaze, beru, pa prodaju, pa imamo i, bogati smo i s gljivama. Da. Voće će isto biti dobro, pošto ima da... Puno ste posadili, stvarno.
Imam još jedno nivo, ono više šta nisam. Šta bo? Još jedno nivo, ja sam. Uvijek šta sve, da. Ne mogu pojedat će one lupi krompir. Ja, jes, može, zdrava pa. Kad ješ na me, se okušajem. Stambo jedu, ba. Nisam to znao, znači još jednu imaš. Imam. Fatima, čula si o visokom piramidama, a? Jesam čula. Šta misli, nisi ti visoko, kažu, poznat grad po mjesu, evo i sad piramida. Pa jesu. Tebi, Jano, kako ovo izgleda? Dobro. Sad obić ovo, sve ima da se nahodaš, ali ti se fitom. Ima lijepi pogled, ali da, tamo vidiš djeca se igraju, teniski tereni. Reci mi, molim te, Fato, kako je djeci u školu, kako ide? Dobro. Jel dobar malo? Dobro se bojica. Jel, znači dobro guraju, jel? Dobro, dobro. Znači zadovoljna, nema kječeva. Pa neka. Tu je na, a dobro, ali tu je bitno da je dobra škola, da je sve. Inače, super je. Jesi se umorila ovih dana oko nas? Pa jesu. Jesu, bilo da. Hvala po djecu se čuva u školu, onda prate kući u onoj. Ima malo kvaca. Da. Pokući je. Imamo još novi špore došao. Jesu. Novo, želje si ispunile se, a? Plate smo probali rešiti. Jel, e morate pitonu vašu razvući, pod hitno. Burek je mi govorio danas, tako jel. Da vidjet ćemo ako bude danas. Eto, ide danas, znači burek. Evo, ovdje smo naišli na jednog zlatnog dječka. De, šta je, je li to pravo zlato ili si umočio? Pravo zlato. A šta je ovdje, si u visoko došao malo, jel? Došao malo ovdje na piramidu. Odakle si, iz kojeg si kraja? Ja? Visoko. Visoko, a reci mi šta misliš o Medno njegovom ovom životu uspio? On ništa. Kakav si ti sa ženama? Ja? Ja. Ja sam pun žena. Evo vidiš, svi su koje god uzeli Medno, on je pun žena. Dobar. I sve najbolje. I tebi isto. Čuvaj se. Dobro jutro ljudi, je prvi kapu ja. Neću bez tebe, prašao ništa. Šta gledavaš u ovoj? Ma, šta sam ispilio. Pa šta ispilio, ispilio perte. Kupio sam vam novu mašinu. Ona, ljud, dobro jutro. Nakon dugo vremena, evo s nama je ujutru i kafa. Lepo. Aj, Bože. Znači, mi bi sad trebali, ljudi, da idemo na jedno mjesto, da spremimo jedan izlet i za nas i za vas. Ona je... Ja evo kontam da idemo u visoko, da vidimo te čudesne piramide u Bosni i Hercegovini, da vidimo te tunele, to neko magnetno polje što liječi sve. Sve bolesti liječi, kaj uđeš sa 60 godina, izađeš sa 18. Pa da vidim i tu. Ne pati. Ha? Ja ne pati, kaži. No, imao nešto magnetno polje. Šta misliš, izađeš od tamo 18 godina imaš? Bil me ostavila i odšla dalje? Ne bi. Ja. Ej. Zatim, prikinj prosto naprosto tak, raz 18, i opet 18. A ja ostavu na 34, 33. Ну так, мужчина в расцвете сил. А ці люди, о, пакуємо се, мислим, допопимо кафе, таке кафе. Идемо у високу пирамиде, сунца, месяца и то, тако то. Данас нам є другий дан Байрама, као што видите. Лепо є, лепо і лепо. Malo nam je vrijeme, kao oblačno, ali eto nema kiše. Tako je. A, ono što hoću da kažem je to da ljudi brzo je sve ozelenilo. Baš brzo, neki dan je ovdje bilo vamo, nije bilo zeleno. Sad je evo već gore penje se prema planini. Presiva, prelijepo ovoće. Ja. Šta ste vi obući? Šta ste obući? Я б сказала, если не камера, то вот как. Джинсы, мы же будем по пирамидам ходить, по лабиринтам этим. Не оденешь же ты платье. Я контам шортс. Шортс? Я. Да нет, ладно. Шортс нет. Что нет? Нет. А вот они плавали. Плавали. Цены фармерца и
crnu majicu sam tjela. Ne mogu crno, ba to ima vode, to ima, će bi izaći faraon od tam, ba. Da me vidi u crno da čovjek pripadne, ba šta ti je, ba. Bože dragi. Ne znam šta je piramida, sam što kad uđeš. Sam što je strava ova. A šta, ja sam kontala nešto crno, ovo da to ti kažeš. Sam što vidi. I ona će crno. Nije, ne sabiraj iz čorne, je? Ovo je puno stranaca, neću crno ništa, nije mi niko umro da je crno obavati. Kako ti pale, idim sam da ti crno majicu sam te. Viću, svaću Arnela nek me uđe. Arnele, a živ bio kad dođeš, ako prije roda vidio, obuci majicu. Imao Arnelo ono što je nosio, pa imao 14 godina, baš se što je nosio čovjek. A da, nemoj se zezat pa. Što? Zato što ti nosaš E. Pa nekad des. Pa nekad. Znao si od materijala. Ja. Što ja znači jas? Ja nemam nekad XL. S pa ovaj, kako se vam pijeta na tiketu? Pa dobro, šta je S? Koja pa veličina. Koja pa koja? Mislim da je srednja. Srednja? Ja. Ili najmanja, ne znam. Najmanja. Najmanja. A M? M je medium. Malo veća. Jo, sam kupala srednja. Srednja, ja. I ta mantija na finac, što je. A 3XL-a što vi i Jana nosite. Oj, nosim L. I trenerka je L. Izvinčeš. Znači, ljudi, sad ćemo da spremamo i da idemo onaj, u piramidu. U visoku. Gdje se da posmatrati kak je u vas u piramidu? Tek se to kopa, ima tu puno, ima dugo, dugo godina da se to skloni, to je kompletan, ovako gora treba isto, onda bi ostala sam piramida. Mm. Može se kopa. Dugo volontirati. A kako našli u vas gdje tu piramidu? Pa zato što je u nas iz Bosne jedan čovjek. Arheolog. A, istorije je od tada iza njega ja. Se vsi, da? I on je obišao čitav svijet, pa obišao čovjek. Nema gdje nije bio, nema šta... Ono, baš zna čovjek, kad nađe kamen, zna koliko godina ima taj kamen i sve zna. I on je to otkrio tamo i imaju 3 piramide, najtačnije na svijetu i najveće na svijetu. Baš onaj, vidjet ćeš od kad odeš, nisam nija još ono, otišao jednom, bio je bilo gužba, bravatim se, biži. Onaj, znam da ima puno volontera, stranaca koji rade tu na iskopavanju, na otkopavanjima. Interesno, smadno je ključe. Ljudi moji, ono je... Sad ćemo vidjeti kako će to sve da prođe. Imao bi stvarno veliku volju i želju da se izađe negdje nakon Ramazana, evo što smo sjedli kod kući. A vi pisali da nemamo para, da nemamo više za izlete. Sad ćemo vam dokazivati da imamo. Jer već da, odmah da najavim da će biti uskoro izlet u Tuzlu i uskoro izlet u Neum. Znači, Fatima ide u Neum da vidi more prvi put u životu i da pliva. Moramo se, moramo. Konta ljude i bacim sam u more, mora plivat, nemaju drugi. Mora proplivat. A ja treba fatim za ruke i povučat te za sve. Ono je. A ja na neke spašava. Jo, plivala. Možeš me povući. Ja ne znaš mene spašavat. Tamo za jedini kako da u te budke daj, tamo tako otvadi. Tak što spasaj tam na želji. Znači nešto spali, da budu Ja budu smatrit, šob te, da žubo tako je vlubinje. Ti će znaš šta tu ušli. Svakaj će. Nijet, nijet, nijet ti što. Jojo. Znači, ljudi moji, sad ćemo da vidimo šta će nam... Kako ćemo mi to sve organizati? Kako ćemo ići? Gdje ćemo ići? Mislim da će biti dobro. Mislim da će biti lijepo, bit će puno naroda, sigurno, jer tamo je svaki dan puno. Fatima, ti prvi put ideš u visoko, tamo na piramidu. Uh-huh. Prvi put. Iskreno ja da čekam da vidim. No vidit ćeš. Vidit ćeš kako je, šta je. Sve ćeš da vidiš. Sve. Ona je... Ništa, to je bilo to ljudi, onaj, mi smo eto da tu da najavimo, onaj,
naš, ja prvi put. Taj izlet, prvi put si u Visoko, da pitam za Visoko. No da. Znači da najavimo taj naš izlet, nakon našeg sjedenja kod kući dužeg perioda, sad evo idemo, što, bila je zima, nisam jednostavno nitio da idem nigdje preko zime. Sada evo malo je otoplilo, može se izaći, mogu sebi dopustiti danas da odem, recimo drugi dan Bajrama jest, ali odo, da vidim. Tako da mi se vidimo u nastavku, gledajte nas, pratite nas za ostalo.